Pretpostavljam da ste svi prepoznali našeg današnjeg gosta. On je bio nekadašnji član najpopularnije rap grupe 90-ih godina, ali danas sa nama nije grupa 187. U pitanju je malo osvežen sastav, je li tako? O čemu se radi? Pa evo ovako, prvo pozdrav tebi i svim gledalcima televizije Pink. Pa već smo mi dva meseca, da kažeš, aktualni i trudimo se da nastavimo da nas bude što više. Izbacio sam se novi album, isto, B187, uz veliku pomoć i saradnju sa mojim prijateljom Nebojšom Iđićem Heletom i zajedno težimo da vratimo hip-hop tamo gde je moje mesto. Gde je moje mesto, Hele? Mestimo je na našem podneblju da širimo, da promovišemo i da ljudi napokon skapiraju pravu poruku što imamo da kažemo, jer na ovom albumu imamo zaista pesma za svakog dana. O kakvom albumu je reč? Nešto čisto onako da malo... Pa ovako, ima što je rekao on bukvalno za svakoga. Karakteristike grupe 1.7 su bile da, znači, nismo bili kao i raniji neki hip-hop sastavi, mi smo repovali i pevali. Znači, tako se sastoji i ovaj zajednički naš projekat, zato što, znači, kad ide rap donice ide, kada dođe refren, to je, znači, polupevanje ili pevanje. A ima širokumnih tekstova, što i socijalnih, što i ljubavnih, ima i hitova 187, znači ima i dueta starijih što sam radio ranije sa raznim drugim grupama, znači za svakog po nešto, bukvalno. Jesi možda ranije pretpostavljao da ćeš jednog dana sarađivati sa Banetom, jesi pratio njegov rad? Jesam, pa svi moji prijatelji znaju, znači evo ja, ta scena, ono, 90-ih, znači svi smo odrasli i učili od najboljih, to su oni, Ilaša, ne znam, gomila nekih ljudi, tako da Sija grupa, znači isto, tako da jesam, zato što Bane je čovek koji je stvarno, to retko ko ima, znači da posjeduje obe stvari u isto vreme, to je da dobro repuje i da peva. E, i to se meni strašno svidelo, evo reći ću kako se zove za jednu pesmu Deli grad, gde sam napisao bio refren, znači Bane je došao, pročito, čovek je odmah otpeva to. Znači ne možda verujete, ušao u studiju i to je bilo za ovako kratak period, super, full snimljeno. Odlično, pričat ćemo posle još o vašoj grupi. 16. marta navršava se 6 godina od pogibije Ksenije Pajče. Ti si joj nedavno posvetio pesmu. Jesi u toj pesmi rekao sve ono što nisi stigao da je kažeš uživo? Pa dobro si ovaj, kako da kažem, spakovala u rečenicu. Pa otprilike može tako da se kaže, što ste toga sam imaš ostao nedorečen. Tačnije nisam rekao, taj tekst uz pomoć Eze iz hip-hop mreže sam zajedno napisao. Ja jako brzo pišem tekstove, a taj tekst mu bukvalno iz 4 puta viđanja napisano. Znači svaki delić teksta je proučen da ne bi povredili nekog, a govorilo o nekom njenom životu, mom životu, zajedničkom životu i otprilike mislim da mogu da se oslovim na to tvoje konstataciju da je to nešto što još nisam rekao otprilike. Kako je bila Ksenija? Možeš da nam kažeš nešto o njoj što do sada nismo znali? Zapravo ta pesma Škorpija zaista posvećena tebi. Pa, da li je posvećena? Meni ne znam. Ja sam Škorpija u horoskopu i one, kada smo zakopali ratne sekere, jedno vreme su nas novinari posvađali. Anabela nas je, Funky G, pomirila u jednom beogradskom noću klubu gde smo ja i tadašnji moj prijatelj Marko iz grupe 1.7 pravili žuke. Tu nas je tako reći pomirila i malo posle toga je proizašao taj duo Škorpije. Da li je ovaj namenski meni rađen, ne znam, to ona je publika zaključi, a ona kako je bila, karizmatična, prvenstveno prelepa i predobra osoba, karizmatična, puna energije, jedna lavica, jedan borac i ja mislim ne samo i muzička scena, već i Srbija je cela i ceo Balkan je veliki, veliki minus i velika tragedija što ona nije više sa nama. I jednom reču, mislimo, i Bane i ja delimo mišljenje, sigurno da ona bi u svakom delu sveta bile primećena. Što muzikom, što lepotom i pojavom, tako da je vrlo bitno da naglasimo da nikakva zla namera nije bila, nego pozitivna stvar spota i pesme i za nju naravno i za sve žene ovog sveta, stop nasilju na ženama. To je najbitnija priča, jer ti si devojka, imaš sutra svoju decu, ja isto, znači on čovjek već ima, to su stvarno ozbiljne stvari i mislim tema kojom se malo ljudi bavi, a trebalo bi. Znači nikakva namera zla nije bila, znači ili da se on sebe čovjek promoviše, to su budalaštine. Između ostalo pisalo se da ćeš ući na farmu. Kaži mi, kako bi se snašao tamo? Jel bi ti više smetali farmerski ti, da kažemo, uslovi ili međuljudski odnos? Pa ja mislim da mi ne bi ni jedno ni drugo smetalo. Mislim da prvenstveno
nisam neki čovek koji baš iskreno da kažem voli nešto da radi, ali ovaj, kad treba da se zapne, treba se povuče, prosto tada jednostavno sam posao shvatam ozbiljno. Znači, to je neka vrsta posla, tamo imaš neko zadrženje, on radio bi roštje kao bi ja to sigurno. A međutim, odnosi, pa nisam čovek koji je konfliktan, znači znam da izađem iz situacije i znam ono psihički da više ponizim nekog nego fizički. Normalno je fizički bi se branio ako bi to bilo potrebno, ali kapiram da ne bi imao neke te poremeće u međuljudskim odnosima i mislim da bi bilo okej, okay, ali ono, to je bilo po prošlo i ne vraćam se. Kulturne reči mnogo više bolje, no, nego fizičko. No, to sam tebe htjela da pitam, ti kao njegov prijatelj, sa kim ne bi voleo da ga vidiš tamo? Sa kim se on ne bi slagao? Šta bi mu smetalo? Baran je čovjek sličan meni i kratkog fitilja koji ne voli, ne prodao. Jednom reču, znači on je jedan pozitivac, često se znamo, pevamo zajedno, da. Sprdamo se, znači vidimo zgotili smo to što jesmo. Mislim da bi lako dobro to, a njegovo snalaženje tamo, u svakom slučaju bilo okej, okay, ali ako bi došlo konflikta koji je robio koliko je moguće, ne bi se sigurno pobio, ali ne bi ni dao na sebe. Da. U svakom slučaju mislim da bi bio interesantan, iskreno. Obzirom da ste sada radili, da li vas očekuje neka pauza ili nastavljate dalje u istom ritmu? Pa ne, ovaj, nastavljamo dalje u istom ritmu. Ovaj, ja sam par intervjua dao ovaj, vezano za taj spot što sam radio i što je sigurno kuća stala iza pesme o Kseni Pajić. Radio sam sam, ovog puta sam zajedno došao ovdje sa Heletom zato što kako crno stajanje. Tako smo sada zahuktali se i sad uskoro za nekih više čekamo ovo lepo vreme da više stane, da ne bude dva dana lepo, nam treba bukvalno 4-5 dana lepo vremena, radit ćemo spot za tu numeru što vam malo prekao, za Beli grad. To je jedna pesma koju smo već pevali u jutarnjem programu na Pinku i koja je baš opasan odziv dobila, znači očekujemo još jedan spot za još jednu pesmu. Ima tu još pesama, ima, bliži se Pinku festival, možda se i tu oprobamo, tako da ćemo vidjeti se. U svakom slučaju nastavit ćemo sa serijom kvalitetne organizacije, jer danas ljudi i slušaju, ali više gledaju u ovoj muziku. Tako da težimo ka perfekciji i nastavit ćemo punom ritmu i punom glasu i nema stajanja, znači nikako. Mi vam želimo puno sreće da nastavite tako kako ste počeli, da šaljete te lepe poruke zapravo i mi pratimo vaš rad, tako da se družimo sigurno. Hvala sve najbolje i hvala što vas pozvala, sve najbolje. Hvala vam. Hvala gledocima. Hvala.